a činjenica je da u današnje vreme osnovne stvari za pisanje slabo koristimo, dakle minimalno. Za to su najpre krivi kompjuteri, ali i pametni telefoni pomoću kojih se za svega nekoliko sekundi i u bilo kom obliku i u formi može napisati bilo šta što je nama potrebno. No, bez obzira na sve to, poseban duh tekstu može da da samo osoba koja ga ispisuje svojom rukom. Zato ćemo ovog jutra pričati o umetnosti lepog pisanja, kaligrafiji. Idemo sada slikom uživo do Nevene Ćirković. Nevena, dobro jutro. Kada si ti poslednji put umesto kompjutera ili, na primjer, telefona koristila olovku da nešto zapišeš, a pogotovo da to bude lepo? Dobro jutro i od nas. Moram da priznam da sam sinoć koristila olovku da zapišem nešto, nećemo pričati šta, ali ne da bude toliko lepo, već neka uputstva za upotrebu. Ali nećemo pričati o tom generalnom pisanju, pričat ćemo o kaligrafiji, umetnosti lepog pisanja koja vodi poreklo iz Kine, ali je generalno bila jako priznata i izuzetno važna i u svim ostalim narodima. Danas ćemo pričati o modernoj kaligrafiji, a naša sagovornica bit će Anastasija Stojković. Anastasija, dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kaži nam i približi nam malo šta je to moderna kaligrafija. Moderna kaligrafija, pa ja bih je opisala kao, naravno, umetnost lepog pisanja, ali malo prilagođeno za moderno doba. Svakako tu su osnove klasičnog, tradicionalnog pisma, ali sa malo modernim nekim elementima. Kako najbolje naučiti lepo pisanje, osim vežbanjem? Savetujem uvijek na početku da se opremite, kogod da hoće da uči kaligrafiju, da se opremi dobrim materijalima, čisto za početak, da može i sa adekvatnim materijalima i priborom za određeno pismo koje hoće da nauči. U ovom konkretnom slučaju za modernu kaligrafiju, moderno pisano pismo copperplate, preporučujem uvijek da to bude pero, odnosno držalje koje je... Tako je, možemo da pokažemo ovde. To je pribor. Tako je, ovo je pribor, znači ovo je držalje koje je namenjeno samo za pisanje copperplate pisma, odnosno malo je zakrivljeno ovde pod uglom i naravno ovde se stavlja pero. Pero je karakteristično takođe samo za ovo pismo, jer na pritisak ostavlja deblji trag, deblji otisak. Pored toga imamo naravno tuš dostupan u svim knjižarama, to je nešto što se može naći dosta lakše, tako da tuš za vežbanje sasvim je dovoljno da bude crni tuš, tu su voda, papir i to bi bilo to. E sad, dok nam govoriš da li je to običan papir ili ne, mi smo ovde počeli, odnosno ti si počela da pišeš Dobro jutro Vojvodino, pa da nam pokažeš eto kako ide taj potez rukom kada se piše. Može. Uvek preporučujem da to budu za početak, da to bude papir malo deblji od regularnog papira, mada je dovoljno i da to bude običan beli papir za štampanje. Međutim, ponekad se desi da su oni nisu baš najprilagodljivi na tuš, pa se to malo razliva, što može da dođe do razočarenja još na početku, pa zbog toga preporučujem uvek da bude onako malo deblji papir. Ja ću ti postavljam pitanje, ti pokušaj da odgovaraš i da pišeš. Znam da si rekla da ti je potrebna posebna koncentracija prilikom pisanja. Koliko je vremena potrebno da se ruka opusti za nekoga ko nikada nije vežbao kaligrafiju? Dosta vežbe je potrebno. Na početku preporučujem isto da se nauče te osnove za pisanje pisma, za pisanje slova, čisto da posle bude lakše da se nastavi taj neki, to samo vežba i nastavljanje razvijanja i ruka da se opusti. Tako da pretpostavljam negde, ukoliko neko zaista ima strpljenja i volje da uči i da poboljša svoj rukopis i pismo, negde do, ne znam, 2-3 meseca okvirno da može i sam već da stvara neka svoje slova, svoj stil i tako dalje. To sam sad baš htela da pitam, da li postoje neke određeni stilovi koje je neophodno naučiti u početku, pa da onda kasnije kreiraš svoj stil u kojem ćeš da stvaraš, pa nazovemo tako ova mala umetnička dela?
Što se konkretno za ovo pismo Copperplate jeste, potrebno je da se savladaju na početku te osnovne poteze klasičnog Copperplate pisma, a nakon toga, nakon što se ruka opusti, nakon što smo dovoljno samouvereni da možemo da razvijamo dalje neke svoje stilove, i to i možemo da uradimo. Slobodno, kako ruka bude onako prilikom vežbe se opustila, već će i onaj koji je krenuo da uči pre 2-3 meseca, recimo, da već dobije svoj neki izraz. Ovdje vidimo neke tvoje radove. U suštini nama je delovalo kao da je to napisano kompjuterom, a u suštini si sve to ti pisala. Vidim da ima i različitih boja, tuševa i različitih papira. Gde pronalaziš inspiraciju za to što stvaraš? To sve dolazi prilikom vežbanja. Znači, svaki dan kada radim, odnosno kada vežbam, na početku je uvek su potezi za opuštanje ruke. To je neophodno svakom prilikom svakog vežbanja, čisto da se opusti malo ruka i ti mišići, da lakše izlači linije, a nakon toga tek dobijem neku ideju šta bih mogla da uradim danas, kako da to izgleda lepo, da li bih mogla neke možda nove tuševe, nove boje da iskoristim. I uvek tako u tom trenutku vežbanja meni, eventualno možda u slobodno vreme isto gledam, naravno uvek je inspiracija internet, tu su uvek, da, to je uvek neiscrpno ovaj izvor inspiracije. Tako da od toga valjda imam i neke šta sam videla, šta mi se svidelo u tom trenutku, pa ja uspem na kraju, ok, možda nešto da uradim slično tome, da vidim kako bih mogla da ga uradim, da li će uspeti i tako. To sve dolazi onako u hodu, sve dok vežbam. Koliko dugo vežbaš i pišeš ovim specifičnim pismom? Konkretno na ovo pismo sam se nekako, znači samo to pismo vežbam u zadnjih sigurno jedno 3-4 godine. Sam se nekako usmerila samo na ovaj stil, jer sam htela, to ovde nije bilo zastupljeno, i sam htela na neki način da predstavim. To su i ove vežbanke, možemo mi samo ti dok primićemo da pokažemo. Vežbanke na osnovu kojih ljudi mogu da se bolje upoznaju sa kaligrafijom i Copperplate pismom. Da, to je pisano pismo. Ja sam uspela da ga prilagodim da bude i za ćirilično i za latinično pismo, jer u to doba kad sam ja kretala, tu su bili samo dostupni strani materijali, odnosno dosta, znači engleske i ovaj zapad je dosta uložio u te da razviju te neke njihove i knjige i priručnike, i sam onda gledala da to bude za mene, mislim, meni korisno, i onda sam tek krenula da vidim kako će na ćirilici i kako na latinici. I onda sad, izvini da te pitam, ovo nisu slova, ovo su? To su za vežbanje, znači to su one vežbe za opuštanje ruke. Okay. Tako je. Znači, to je bitno na početku, pre samog vežbanja. Hvala puno na ovom približavanju kaligrafije i lepog pisanja. Mi smo svakako uživali u ovom prizoru. Taman se i završio kako izgleda Dobro jutro Vojvodino kada se napiše kaligrafijom, i zaista delo je prelepo. Rekli bi da je kao da je napisano u elektronskoj formi, ali nije, što daje poseban pečat, kao što smo rekli na početku. Divan rad, zaista, svaka čast tvojoj umetnici, da. Da.